Kancelarija gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici svečano je otvorena prošle nedelje i bit će dostupna građanima koji su simpatizeri i prijatelji stranke, kako bi bili u prilici da iskažu svoje probleme i sve ono čime su nezadovoljni kada je reč o Zrenjaninu i okolnim mestima. Nešto više o otvaranju kancelarije rekla je potpredsednik gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici Vera Milošev. Konačno smo hteli da vam damo saopštenje zvanično da su kancelarije naše stranke otvorene prošle nedelje u petak 19. maja. Znate i sami, pre jedno 6 meseci ste dolazili da nas snimate i imali smo velike opstrukcije što se tiče lokalnih vlasti da ne otvorimo upravo naše prostorije putem gradske i javne stambene uprave. Samim tim smo od fizičkog lica uspeli da zakupimo ovakav prostor i da konačno uspemo da sprovodimo naše aktivnosti na lokalnom nivou. Moj kolega Živan Rajčin, predsednik gradskog odbora Zrenjanin, će nam nešto više reći o aktivnostima gradskog odbora. Želim samo da napomenem da su na otvaranju stranačkih prostorija došli zvaničnici kako iz Beograda, tako i iz pokrajinske vlade Vojvodine iz Novog Sada, kao i počasni gosti iz ostalih odbora van Zrenjanina isto u sastavu Vojvodine. Srpska stranka Zavetnici u prethodnih godinu dana beleži solidan rast, naglašava predsednik gradskog odbora Živan Rajčin, a o aktivnostima i aktuelnim problemima je rekao sledeće. Što se tiče daljih aktivnosti, bili ste svedoci, imali smo dosta štandova, u centru grada smo čak bili opkoljeni, što je bilo skandal od strane vlasti. Što se tiče budućnosti, hteo bih da napomenem, pre nedelju dana bio je protest poljoprivrednika. Srpska stranka Zavetnici je podržala poljoprivrednike, ali mislimo da je vlast koja je donela neki set zakona ili dodvorila se, da budemo iskreni, poljoprivrednicima, rešava trenutno, međutim ne rešava dugotrajno. To ne kažem kao političar u ovom svojstvu, međutim kažem i kao čovek koji ima poljoprivredno gazdinstvo, porodično i zemlju. Veliki problem je u tome, zato što je svojevremeno ova vlast je nastavila pogrešnu politiku za poljoprivrednike što se tiče dozvoljenog uvoza. Znači, naša zemlja uvozi sve i svašta i samim tim poljoprivrednici nisu konkurentni u odnosu na strani uvozni lobi. Što se tiče nekih daljih aktivnosti, ja vam mogu samo reći to da smo mi prisutni u gradu, da ćemo biti sve prisutniji, da smo izuzetno dobru korektnu saradnju imamo sa našim koalicijnim partnerima ispred novog DSS-a, POKS-a, Dveri i mislim da će ta saradnja i u budući se nastaviti. Ovom prilikom istaknuti su i programi Srpske stranke Zavetnici. Srpska stranka Zavetnici, što se tiče nekih naših programa, to je svima jasno, to je očuvanje Kosova i Metohije, što je svetinja, očuvanje Republike Srpske, mogu slobodno da kažem i ukidanje autonomne pokrajine Vojvodine, jer to je aparat od 120 poslanika plus svega ostalog pratećeg aparata koji samo služi za uhlebljenje stranačkih kadrova. Znači, zalažemo se takođe za očuvanje domaće privrede, da se prekine davanje silnih donacija stranim kompanijama i zaista da se povede računa o običnom, normalnom srpskom čoveku i o bilo kom građaninu naše zemlje, bilo koje nacionalnosti. Bavimo se i socijalnim pitanjima, radimo na tome da svaka majka koja ima više od 3 dece zvanično dobija naravno više novca i subvencija kako bi tu istu decu izvela na put. Naravno, zalažemo se za porodično pravo, porodice stub i koren svakog društva. Kada je porodica disfunkcionalna, videli smo i u ovim događajima koji su prethodili u prethodnih 2 nedelje, da su se izdešavale različiti stravični zločini koje su upravo i poticali iz neke vrste disfunkcionalne porodice. Pored toga, naravno, opet se vraćam na uvoz, zalažemo se za manjak tog izvozničkog lobija, gde će naravno i ukoliko strani investitori dođu u našu zemlju da ne mogu veći deo zarade da izvode iz nje.
Prostorije gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici biće otvorene za građane svake srede od 19 do 21 čas na adresi Kralja Aleksandra I. Karađorđevića broj 2 u zgradi Vodotornja na 7. spratu. Iz gradskog odbora najavljuju i da će od septembra svim građanima koji imaju problem sa izvršiteljima biti omogućena besplatna pravna pomoć, o čemu će naknadno izdati saopštenje.